Dobre, díky. Ja tu ešte stojím, pamätím. Ono môžem ako si dier napraviť. Da. Moram dignuti jednu opet malce. Dobro, sad smo kavu i ručali smo. Još možemo eventualno ove... Ja sam tu bio vlažan. Posle krenčnika. Ma da. I to je to. Mene ovo vrijeme ubija. Mene isto. Ne mogu. Mislim, ne znam šta bi mogu da se... Ne da se prijeli. Sad kiša se... Sluci se zove, se zove. Ona baš na toj piše. Da. Koliko je ovo? Koliko si rekla da je ovo 160? Ne, da, da. Kod vas ste mogli karticama plaćati? Može, može. Sve osim dajnarstva. Dobro, znači viza ide. Super. Moji bi se djede odmah popušio. On ima darinac. Koji? Juro. Ako nije od... Ako nije ukinio jer... 250 kuna je valjda godišnje. Članarina. Aha, on je bio u danas klubu. Ma da. A čovjek, znači... A dobro, gledaj, dobio ovo je... Može se priuštiti tako me dobro mirati. Ali da, ali kaj će ti to? Da. Mene su ti u početku. 540 kuna porušta. Zabrno. Ali to je samo srijedno. Ovaj, mene su ti u Zagrebačkoj nudili. A u četvrtak je većina jaka. Nekakva debitna nešto, nešto. A to ti je druga kartica, to ti je ono. I onda ti je meni ženska, onako, pa ne znam jel bi mi podvalila foru ili ne. Vele ona meni, ja rekao, pa ja mogu kao kupovat stvari po tim internetu. Vele ono, ne, ne možete, to morate imati drugu karticu. Drugu karticu. Karticu, drugu. Da. Drugu karticu. Ja dobro. Ja došao doma jedno jutro, ja si išao igrat kad sam metnio aplikaciju, ja metnio. Idemo se igrat. Vidim, ja mogu šta kupit, idem kupit, ne znam. Kad sam kupio? Baterije. Ja baterije iz Njemačke naručujem, ono. Aha. Okej, dobro. I sad i sad tražimo tempra. Prolazi, dođe na mail, narudžbenice, baterije stižu za 2 mjeseca. I okej, ono, baterije. Baterije, ono, dolaze. Probam karte, karte prolaze. Nisam više gdje niši banka, nisam pričat o tome. Nitka ti je lagala, znači. Ne, negdje na ovoj kartici ide neka tipa, kako to ne vjerujem. Kao provizija. Da. 30 kuna mjesečno. Ja plaćam ovo 30 kuna mjesečno. Ovo je puno nešto, ovo je vođenje računa. I vođenje računa i aplikacije i sve. Ali imam 5 besplatnih uplatnica. A drugi ti je... A drugi ti je, druge se naplaćuju po proviziji od 2.21, tak nešto. Tak, da ono. Ima. Baš zimski slučaj koji neki.
Meni je na momentima ujutro bilo, ne idem nikud, ali nikuda, ne idem nikud snimat ništa, imam videa, montirat ću poslije dva i strana. Onda rekao, nek se nekaj pripeti, nek se pripeti neka nevreme od 10 dana, i ne da Bog baš da nek mi skoči ovakav da. On ima 30 krava. Da. Gore ovce. Nego i starci gore, gdje imaju se sve gore na kada je dao. U tempu. A on ima ne znam. Što je dva. To je levo. Ono biti s tog sela. Ono je gore, nego gore da se je to jedan. Tak, tak, da. Sad te gledajte kad sam vidio s mađike, do sve te jane dođeš. To ti je sve ono, kad je stavno kažu močko, od javnje sve do... Da, da, da. Kao na selo po džumbu. Da. Mi smo radili na Slavitiću, to sam radili. 10 minuta do zavrata. Kaj me znam ovaj... Mi moram vjeti sa Bitorem kako bi nas vikend prošlo. Ne znam ja nima šta... Sad je to jebeno računa za tine ovom. Brutalno je. A ne, ono ti kažu u kunama, ali moraju dvojice no, imati. Znaš šta, to je toliko brutala, ono je. Ja, ako ne budem u prvom mjesecu mirovinu spreći na 10, prvom danu 2000 kuna, već je... 10 eura, 5 eura, 3 centa, 10 centi, ono. Ne znam, bo malo... Kako će još do kraja iduće godine biti to? Da se... Dojno iskazuju cijeli da se privikne. Koji štio neka vojka. A to onda, znaš kako ideš onda, pa je ono onak jak zavod pred na bolu. Znaš što je bolu? Ne znam, ono... Znak ideš onda onak jak zavod. Nije tako da bi kiša pala, još ono ja... To je nekako oblak sabo izlije u kišu i gotovo. Ok, ja malo sam vrtio videe sprog, da malo bolje izgledaju. Znači, mogu ti jako reći da mi napredujemo jako, jako dobro. I evo, možemo zajedno pogledati ako već. Nije to, uopće nije to toliko loše. Ovo je dobro, ovo je sad malo, jer je katolički kužiš i tu ga malo cijepa, ali gledaj ovo, nakon 3 sata ovo ima već 600. Već 600. A gledaj u studiju. Gledaj ovo, biti u studiju. A gledaj ga, gledaj performanse u studiju. 30? Da. Da, opet minutaža mala. A dobro, gledaj, malo, ali opet imaš poglede. Opet imaš poglede. Mm. Ja, ne, ono.
A pogledaj ovaj. Mobitel? Pite malo svoju karicu samo. Naravno, kako ne bi mogla. Lijepo. Jel još kaj treba maknuti? Nije, to je to. To je to. Evo dalje mogu sam. Dobro. Želim vam dobar tek. Hvala. Trebate još nešto možda? Ne treba. Ništa, više to je to. Uživajte. Hvala. Ljudi, vidimo se u vidjeti. Ajde, kad već hoćeš mi da zatražiš. Ne molim se na ime. Neću se poflekat. Aha. Nemoj prstima ješ, prstima ješ. Čekaj, kaj ne, dan se nema više. Da se moj vidjeti, no. Kako onda jedu? Pa strpi se dok ne režem. Ti misliš da ja nisam glavna? Pa ja sam gladna, ali... Pa jedno onda da ju... Sam sekundu, Jozo, ti s tebi tako može sam da se zavadim od borsu. Ajde, budem jedan iz prijatelja pitao, pa ću ti ja onda... Kaj sam ti u dvorišću postavim. Okej, okay, okej. Okay. Nisam ljubite rezati u mjese. Kaj znam, to mi je uzavno? Kotlet. Kotlet. Reci, reci. Samoborski kotlet. Ti ideš u domaćem štiku. Pričaj malo toj svojoj i toj vašoj zajednici kaj ste putovali u Samobor. Kaj je to sve bilo ključno? U stvari nije to krivo sad, kad to volim prije zajednice, ne prijateljima, to je bila jedna karizmatska zajednica. Pa smo imali u kući susreta tabor. Duhovnu obnovu sa pacarom Mihovilom, sa onim svećenikom što ga je Dubravka bila spomenula. Dobro. Bili smo koliko 3 ili 4 dana, imali smo doručak, ručak, ja sam mislim sigurno da je večera bila, ali mislim da je. Nešto tamo da ih ne više da je ne znam kaj. Da sam normalna je bila, i spavali smo tamo. Koji se mogla odlaziti su u Zagreb. I onda dolazili na... Čekaj, vi koji ste bili? Mi koji nismo. Mi koji su nas morali ne... Mi smo to išli organizirano autima, pa koliko je auta bilo, mi koji nismo mogli, ostali smo spavati u kući susreta. Treba gore? Hm? Gdje je ta kuća susreta? Tu u Zagrebu, u Samoboru. Evo kad smo bili sad gore? Ne, to je župna crkva Svete Anastazije. Kaj onda to? Kaj onda? To ti je duhovni centar, tamo. Kaj onda ovo još daje toga? Da, mislim da je gore u bližnju još malo. Kaj ste vi probleme imali do?
on je bio jako lijep ovoga. Tišno. Tad je on dolazio samo godišnje jedan put u Hrvatsku. To je svećenik. A sad se vratio, koliko sam skučala Dubroku, vratio ovoga za stanu u Hrvatsku natak. A Svjetan Linić? Šta je s njim? On je isto bio u taboru. On je bio, on je bio voditelj kuće susreta. Recite što je u redu, sjelo? Je, je. Čuje, a... Čekaj, kada je samo on bio voditelj? Ima je pomoćnike i sve skupa, ali... Ali... Mi smo već bili kad je bio Fra Ivan Matić, kad je Fra Ivan Matić preuzeo. Ja sam imao prilike bit na seminar, susretu, ne znam kako se to zove. Seminar, da, većinom se govori, duhovni seminar. Kad je bio Frazi jedan Linić u Zvonimirovoj vojsku. Ima je svoj seminar. Meni je to u početku bilo jako grozno za ono. Za meni je to bio novitet ono. Kakva je to crkva, ono dođeš bilo kam? I imaš malku, ono, ili seminar. Pater James, to je bio... E, na njegovom, na jednom njegovom seminaru nisam bila, ali za njega sam čula više puta. Ja sam bio. Imam doma videokazetu. To ti je na Indijac. No. Imam Indijac kazetu da. Bio je još jedan. Ono se ne mogu imena sjeti. Ako mislimo na istu osobu, to je laik koji jako svjedoči ovoga. Marino Restrepo. Ne. Svećin je te navodno pričao o sebi kak je bio peder. Ne znam, nisam to čula. I najviše me možda nerviralo početno, to ti je bilo u domu sportova. I taj seminar je trajao po 3 sata. A najgora stvar, u tome ti je bila, što su ti recimo ljudi dolazili pa su ti vrištali. Pa svašta nešto pa ih je hitno dolazila umirivati. Nije hitno, nego tamo pomoćnici koji su. To su ti molitve za iscijeljenje i izavljenje bile. No, znaš koji su to prikoli, ne? No, čula sam. Ja sam ono... I kod Fra Smiljana Kožula ti je isto tako. Znala biti, ja sam na njegovim seminarima znala biti. On je znao upozoriti za ove koji su prvi put došli da se ne boje dok se to dogodi i dok se počiva u duhu da se ne zira osoba. Ja sam u tim dijelovima bio ono ne znam, karizmatik. Možda je klima pa da nije. No.
jer sam bila i u Šutkovcu kod Stojive Pavića. Čekam, Črkovac je kaj pod Bosnom. Ne. Kažem ti, ja sam ti bio na ta dva seminara. Meni je bilo ono... Bila ti i ova žena sa tim djetetom. Ti imam žena s onim djetetom. I znam kad smo izašli na pauzu, da žena nama gleda i oj, kaže šta se uzderu. Kaže ko da mrave, ko da ih neko cijepa. A to u velikoj prostoriji gadno se čuje. Znaš. Da, ko prvi put dođe na takav seminar, njemu je čudo. Joj, meni je bilo... Nije se plješće. Meni je bilo najgore. Ja nisam to mogao slušati. Misliš hikove? Ne, to nije ako znam jako slušati. Meni to bilo odno. Doslovce odno. To ti kad neko dođe u crkvu koji se bavio magijom. Koji su vračarama. Koji su kod hođe da mu piše zapise. Aha, znamo kako misli. Ne, općenito, to ti je to. Te molitve za ozdravljenje i isceljenje, to su ti to molitve i zato tako imaju. Ali ja se nikad, evo iskreno u životu, ja se nikad ne bi dopustio da meni neko, da ti daže baka vraćara i da kaže ovaj će ti se restoran srušiti na tebe, otkud ti da znaš. Otkud. Isto kao i ona na televiziji. Ono je tarot. Da mi veli neko... Znaš... Danas ćeš imat pol milijuna kuna. Oću, ako mi neko uplati. Pojiš. Ja ono, meni je to bilo najgore. Meni je to bilo ono. Mislim, lijepo je otiš to vidjet i to, ali oni zvukali. Sorry, a mene je to ubio. Još, mama je možda prikrivala, a mene je to ubijala. Ja sam ti svakih 5 minuta negdje dježa. Mama, žedan sam. Mama, treba mi zraka. Mama, žedan sam. Idem se prošetat. Idem ovo. Idem ono.
Dođem nakon 15 minuta. Mama, kad će ovo biti gotovo? Mama? Kad će ovo biti gotovo? Mama, kad će pauza? Mama, kad će pauza? I dođemo na pauzu. Imali smo pola sata možda. Izađemo ovako. Želim da. Onda smo tu mi, ja sam barem smao biti s nekim časnima tamo. Mi priđe od... Mene ti jedan put ime žena u žurku su pitala da li svatko mora pasti i počivati duhu. Ja kažem, ne mora. Ona, to kako ono, duh nakon molitve osjetiš i toko moći, i to kratko on na tebi položi ruke i kratko izmoli. Ako padneš, padneš, ako ne padneš, ne padneš. Mislim, to je... A znaš kaj se meni desilo na ovom seminaru? Mislim, u sam seminaru. Ma to ti je bila cura nekih. Možda je bila drugirana, ne znam. Dođe na meni. Čuj. Što će se desiti ako ja padim? Ja nije dam odgovor. Ništa, možeš to odrediti. Možda bi ok. Dobro. Što je zapala sam? Jako vidim. Ali ja ništa ne osjećam. Kažem da je vidjela nekakvu časnu sestru, da je kod pozornice zveknula na rekom. Ja je dobro čutim, da. Kažem ti, ja sam više puta počivala u deku, ali nikad ništa, nisam sam se gdje lupila, i oni za tebe stoje i drže te dok padaš. Da ne padneš ono, ko, kak bi rekla, ko, ko kamen. I onda te, dok do jedne određene visine dođeš, oni se lijepo samo spuste, povegnu te dole. Tako je. I stisnu čekaju nad glavom. Ne. Ne stavite i zavisi koliko to traje. Ja sam čula jedan put odako kreće se jako sebe. Na meni ovaj prijatelj s kojim sam bila u Šurkovcu i koji je tamo ni za mene bio, sad je gotovo da ne boj se. To ti moli u jezicima i smije se jer je dobio dar ovoga radosti. Eto takav čudan ovaj... Oho, biće na vremenu. Uvaj, kak će mi doma? Ne znam. Neće pešte peti da vas nuse. O? Neće pešte peti da vas nuse. Da. Tako. Pa meni ti je ok, meni su dobri ti seminari i ja uživam nekad u tim seminarima, ali ono, nekad baš ne. Baš nekad ne. Tako da... Ne znam. Nisam ljubitelj seminara. Najgora stvar u seminarima kad se dešava, kad ti svećenik dođe i kad ti priča, ono, recimo što se desilo njemu, a da ne znači da će se to desiti tebi. Ne, to ti se zove svjetočanstvo. Ne da pričaš svoje iskustvo, to ti se zove svjetočanstvo. To je da ono.
formiraju nas na nekog će znao se pizdit. Neko će me drmati. I tako, tako da ono. Znaš da mi je mogu, dragi Bog, dati lijepog vremena i da... Rekao je u petak da će biti nevremena i kiše, šta li? Kaj ne? Malo je ubrzo. E, zavisi gdje. Malo je ubrzo, dragi Boga. No tak, tak ti. Tak ti, tak ti je sve ono. Drigo moja pređe na drugo, taj Derik. Na nekim stvarima ono. Ljudi, kaj mi se vidimo, idit ćemo. Potom. Da, pozdrav.